Stara latinska poslovica kaže: doktor pomaže, priroda leči. I zaista je tako. Ali kada se pronađe mesto u kome su se ta dva spojila, u kome blagodeti vode, zemlje i neba zajedno rade u službi zdravlja i u kome je svo to bogatstvo krunisano i moćnom istorijom i vrednim pojedincima koji od svakog dana prave dan vredan življenja, e onda je to mesto koje vredi posetiti i kome se vredi vraćati. Moja lepa Srbija, Jošanička banja, nedelja u 13.10 na Prvom.